A ko je pravio Zeku? Unuk i unuka. Pa nije to ona i Zeka. Markaš Vagatini! E, Marka Žvaka u Koceljevi, festival Zimnice ili Zimnice, kako se kaže? Zimnice, valjda. Zimnice, valjda. A ima ekipa koja fura Zimnica, kao naš stručni konsultant, generalno Zimnice, šta cepaš? Pa ja cepam ajvar kad ima neči, kad ga neko napravi, ja cepam, u principu, pošto sam ne umem da pravim ajvar, ono, a mislim da je to previše petljenje, ono, tako da. Moja Zimnica u stvari više od pečene paprike u zamrzivaču. Da nam kažete za cepkani. Cepkani je u komadu paprika, jel? Cepkane paprike. Bukvalno se cepkaju kad se ispeku. Eto, to je to. I jel ima narod para? Boga mi, nije kao ovih godina. Mršalo, a? Slavije. A ko cepka? Ja i muž. Odnosno muž i ja. I kolika je zezancija napraviti ajvar? Za ovaj cepkani mnogo duže vremenski. On isto košta finansijski, kao, ali mnogo duže vremenski. Treba, jer maltene za tu količinu koju mi radimo, odjednom, maltene ceo dan treba da se iscrpka ta količina, 450 kg paprika recimo. Koliko košta jedna ova teglica? 450 dinara. Pinđur, ide i patlidžan. Patlidžan, paradajz i paprika. Beli luk, peršu, naravno. A koliko napravite vi toga svake dosta godine? Dosta. Šta to znači? Dosta. Oko 2 tone paprika se iskoristi. Šta se radi s ovom kašom od šipurka? Se kuva džem od šipurka, od te kaše. Samo se doda šećer i kuva se. Hoćete vidjeti kuvanje džema od šipurka ove sezone? Ne, ove neće, evo, prvi put neće, a ranije isto nisam. Šta se ovdje cepka? Ovaj program te zanima. Šta se ovdje cepka? Ovu zimnicu da vidimo. Rebra. Dobro. Pošto je slaninica? 1200. 1200. Pa tako, kod mene na pijaci u Beogradu. Wow, vidi kolika je šapka. Ovčija stelja zove se, ili paštrma, kako druge zovu, panglovana ovca, znači panglovano meso bez kosti. To je to, usoli se, odstoji neko vreme i onda na dim. Posle toga malo na promaju i onda samo seckate i uživate. Mora redom, nešto ide za kuvanje, nešto ide onako za meze i tako. I koliko je kilo, kako se to prodaje? Pa ide od 1800 do 2000, i ako uzimate celo, onda ide malo jeftinije i tako. Kad pravim ovčetinu sa slatkim kukusom, onda sam ubacio stelju pa puta malo. Gde je Gornja Vranjska? Kod Šapca. Evo, stručni proba ajvar. Kakav je ajvar? Ovako pokazujem. Pa dobar je. Dobar, a? Dobar je. Pošto je ajvar? 800. Ajvar je bio treće mesto pre 2 godine ovde na treće takmičenje. Treće mesto pre 2 godine? Da, pa tad je bilo takmičenje, ovo sad nema. I šta je tajna vašeg ajvara? Pečena paprika i mnogo ljubavi. Prava pečena paprika, znači nema. Nema laži, nema prevare. Šta je to? Šljiva punjena sa kupusom i celerom. Slano, slatko, kiselo, fenomenalan ukus, za uživanje. Zato ste došli u Koceljevu na Zimnicu. A ko je smislio taj recept? To je neki novi recept za svaku godinu, moj izum. Inače, ovaj festival je 13 godina. Svake godine se potrudim da smislim nešto novo. Ima i džem od zelenog paradajza. Imate ajvare, ima turšija, barena paprika u medu. Paprika punjena sa kupusom, tako razno razni proizvodi, ima jabuka sa nanom, tako to nešto neobično što nema na svakoj tezgi, ali kvalitet mora da pobedi. Kupus i celer, baš šljiva napunjena sa time. Koliko je tegla šljiva? 300 dinara. Da, vidimo. Jel ukiseljeno dovoljno? Pa kupus je ukiseljen, ja mislim, a šljiva manje više. Šljiva nema šta da joj bude. Ona je slatka, pa da je slatka. Pa da, onako, nije mnogo slatka. Moraš još jednu dobiš kako. Ajde, uzmi ti. Ne, uzmi, imam ja kašiku, uzmi. Da, to ne. Okej, voram,
Može da se stavi da se iseče pa da se mezi, ono, onako okre. Kupus je ukišeljen, on je kiseo, a živa je slatka, tako da okej je fora negde. To mora celo da se zam... Ne mora, ali... Kao knedle ali sad sa mora. Kupusom. Pa više egzotično, jeste malo miks, slatko-kiselo, ali ne bi ga nikad jeo ovako. Možeš nešto da meziš, ono, nešto da meze, neko. Evo, ovo ima malo više ukusa. Nisi oduševio, da? No da. Ja volim ova inovativna rešenja. Pa da, da, okej. Kažu svi da će ova zima biti zeznuta, brate. Da, da, pa da, možda. Tako da, kapiram da neće da preživi do proleća ovo. Da, neće sigurno. Otići će. Ma da, otići. Pa dobro, to ne, ja mislim da ne može to sad, ne znam koliko da stoji, nisam sigurno. Može da prođe, ajde, kao, za uspust. A još jedna, da ne bude mnogo. Ali dobro, ima tu malo i još kao nešto, šta je ovo, peršun neki? Pa ima, ima, onako, nije loše začinjen, ono, ja osjećam. Kapiram da to ovde niko nije hteo nikad da kupi, ono, kad su videli seljaci, ono, šljiva i kupus, kao beži, bre, kao šta je to? Sruči, ti ćeš ti to da, na dalju analizu da odneš? Pa ne, odneću, da, da, moram u laboratoriju da odnesem, da vidim. Imate sve? Sve ima. Sve imate. Cijelo domaćinstvo, sve, znači, od slatkog do sanog. U krastavcu kiselom i da, da, da. Ovo je krastavac, roštiljka, paprika, kupus, slatka paprika, pa se seče na rolate i pakuje i pasterzije. A ko je smislio sve? Pa, mi koji radimo 13 godina, onda uvek nešto novo stavljamo. I grožđe, ovo, žute paprike. Onda sa šargarepom, ovaj krastavac. Suši, tako zove. Turši. A gde je vama ajvar za prvo mesto? Otišlo se. Evo ga, vidite ovde, tu je ajvar. Prošle godine prvo mesto. Tako je. I šta je tajna pravog ajvara? Dobra paprika samo i ništa više. I dobre ruke. I dobra volja. I dobre ruke. Da se odradi to sve. A kako odabrati pravu papriku za ajvar? Odabrati zato što gajim u svojim plastenicima i onda mora da bude sve čist. Pa se isprskaju ruke. Jeli, jesi pio stručni ormar rakije? Znate, najbolja rakija. Najbolja? Ali zaista, treba probati, veruj mi da je najbolja. Ormar, a? Ormar? A, vidi, ormar je od dunje, tako. Aha. Ali ima savršenu, barikiranu ovu šljivu, koja je vjerojatno treba probati. A uzimo si ovdje? Kako da ne uzimam? Evo sad upravo. Bizantija. Bizantija šljiva. Šljiva. Pošto je šljiva, pošto je dunja. A ovde sajamske su sve ove i šljiva i dunja po 1600, ove 07, a Vojvoda je 1000 dinara. A ko je smislio ime? Ormar. Ormar je smislio Marko, moj sin, on je sad vodi to. Zamirisa dunja sa ormara. Po tome vizantijsko plavo, šljiva plava. Stručni, jel bi mu... Dajte da probamo taj ormar, može. Ormar, a? A voliš dunju, Ina? Pa volim dunju, da, dunju volim. Koliko ste napravili rakije ove godine? Šljive oko 10.000 litara, dunje oko, da tu nam oko 2-2,5, tako i kajsi. Kako je? Ta gre je duš. Dobro, a? Jaka je. Jaka, a? Lagano silazi i ne pali, a osjeća se šljiva. Znači, od zimnice je rakija. Od zimnice mora i rakija. Mora rakija da se voli. Jelije, možete da nam kažete šta ovo u krastavac cepate ljutu papriku, a? Da, krastavac punjen ljutom papričicom. I kako to izgleda? Pa ljutkasto. To je barena paprika sa renom. Sirće, voda, šećer. Da, ja mogu džem od luka. Ali to nije džem od luka. Jeste. Ovo je džem od luka, je li tako? E, izvini, ali ovo tamo džem od luka ili... Jeste. I kako je? Pa dobro, mada nisam nešto osjećao da sira, mislim, ono, ali... Ali, ok, sladak je ono, da. Od crvenog luka se pravi. Na maslinovom ulju se sprema, sastojci su aceto balsamico, sos od ostriga, smeđi šećer se dodaje takođe,
Tako da, interesantan je, specifičan ukus i zanimljivo je što je retko ko probao i onda svi hoće da probaju. Po nekom se i ne svidi, sve zavisi. Bela, beli mrs. Bela, bela. Sapunjara, tako zove. Koži sir u hrastovoj kori, to je ovo crno okolo. Sa plesno, vidite i plesan. Čubar ne vidite, čubar ne vidite jer je utopljen u sirnu masu. Ostoje? 1700, taj jedan komad. A ko je majstor? Pa nas dvoje. A imate vaše koze, jel? Sve imamo. Samo pameti nemamo. A što? Da imamo pameti ne bi bili ovdje. A gdje bi bili? Negdje bi bili na pametnijim mjestima. I danas se treba bude smak sveta. E, da nam kažete za taj smak sveta. Gdje ste vi to čuli? Evo, ja ću. Pa negdje je bilo. Je. Na fejsu. Na fejsu. Ali verujete svemu što... Ne verujemo u to, ali verujemo više u ovoga Vučića što priča. On je počeo nešto da kuka kao neka zloslutnica. Opasno se bojim toga. Jer više, više ne zavisi ništa od nas. A to on tako kaže? Tako a jeste. Nije on kriv, ni za što. Jeste. Može i ovaj sir da ide u stoju. Imamo i vina, hoćete vina da probate? Pa, rano je. Radimo, radimo. Čubar. Začinska lekovita biljka. Kojoj se između ostalog pripisuju afrodizijačka svojstva. Pa onda mi ubacimo tu za starije ljude. Nekim nešto znači. Ali ih upozorite. Da, da ne preteraju. A nećemo ostati na Miroslavu. Jel je ti žao što nećemo da ostanemo do Miroslava? Bio je Topalko. Koliko je u 8, a? I Topalko, a? Topalko je bio sinoć. Juč. Sinoć, a? A dobro, Topalko nije. A Miroslav, a? Pa je... Možemo da odemo pa da se vratimo. Bili smo mi u Vidinu, Šapke i ja slučajno na koncertu. Miroslava. Da, posle kako svake pesme kaže, tek smo počeli. To je Sombor kapunjena feta sirom u ekstra devičanskom maslinovom ulju sa mešavinom mediteranskih začina. Šljive sušene na suncu. Sušene šljive. Da vidimo, najbolje. U, ba, ovo je fino. Voli stručni i slatko. Sam mislim da sam mezim posle one rakije. Morao si posle rakije, da. Pa šta ćeš? Evo ti princes krofnice, ali već si pojao šljivu. Rozin torta. Etna forma. Ovi su ovo iz Jagodine. No. I treba osmotriti uvek pre kupovine pečenja, da li je to to. Mora da se osmotri. Ja volim isto da gledam pečenje. Ono. Pečenje isto, čisto da ga gledam i da vidim kako seče. Kad bude zamazao. Kad me bude zamazao, da. Prska. Pa da, pa joj. Ali, šta je, vidi. Ali vi stojite i gledate. Jo, pa što, da naručivam, ne gledam. Ne gledam. Nego ne možeš da... Ne može da se priđe. Baca. Skloni se, najbolje moraš. Tu treba kišobran. Kišobran, aha. Da uzmemo dva ova zaponjka. Pa, ako, ovo zaponjka, nije... ako može da se... Ovaj, ali nije ovo zaponja. Ovo je. Jel ovo je zaponjak? Jeste zaponjak. Zaponjak. Nije to vato. Nije, pa zaponjak je drugo. Ovo je kao... To je zaponjak, majke. Ono što zatvori na ražnju kad ga pa, peče. Ali a to je noga, to je noga. A zaponjak, evo ga, dva. Ovo. E, ovo je zaponjak. Ovo, aha, dobro, dobro. Ne mogu sve da mu odam, pomalo mogu, brate. Šta je tajna? Ovo je prvi lonac mrčevaca. Gledaj, prijatelj. Tajna je u dobro kiselom kupusu i u dobrom mesu. A odakle ti sad kiseli kupus? Mi ga kiselimo mjesec dana unapred, pre svakog vašera. I to prirodno kišeljenje, ne ono na brzaka, razumete? Tako da videli ste. A šta imaš u ovom? Isto, brate. Evo, gledaj. To je već otišlo. Kupus kao kajmak. Ma ide kako hoćeš ovdje. A vole ljudi, a? Vole ljudi, pravi kupus, vadvarski. Poželeli se ono, da. Proleća nije bilo. Sad smo bili u Šapcu, isto je išto lepo. Svadbarski kupus, jagnjetina i prasetina. To najviše ide. Ide roštiljkom, sikom, sali. Željni su ljudi, dve godine bila korona, varedna stanja i ovo, znate. Željni da izađu, da pojedu nešto pravo. A šta je vaše omiljeno od ovog što se nudi? Meni je sve omiljeno, brat. Znači, ja sve volim. Pošto imamo neku dilemu, ovamo smo imali. Ovo je zaponjak, jel tako? Da. A ovo je ovde... Ovo je pikalj. Pikanje? Da. Pikanje i zaponjac. A šta više cenite? Pa bolje je zaponjac, brate.
ovo se slabije soli na butevima, zapolja se lepo u soli i dobro se ispeče. Pa šta hoćemo da se vratimo? Pa ne, a, ne moramo, mislim. Ne moramo, pardon. Oko pečenja je uvek živo. Dobro, jel možemo da uzmemo dva zaponjka i pikalj samo? Ako ima, možda. Odnosno, onda dva piklja i jedan zaponjak. Jedan ima. Ima samo jedan zaponjak. Ima samo jedan zaponjak. Mi smo spremni za zimu. Kao cveće posle premijere. Znači, ako vi hoćete zaponjak, meni ne, sve jedno. Ja hoću pikalj. Sve jedno. Evo, brad. To je to. Ajde, uzmi. Ko kikiriki, a? Malo, a? Dobro je i pika, dobro. Dobro je. Dobro je, dobro. Lidi begaj. Najbolje zimnice, ti kažem ja. Najbolje zimnice, a? Dva pika i jedan zaponjak. 400. Ovo je skroz nepredviđeno uletelo. Da, da. Ima fazana, ima zeca, ima divlje svinje, ima junetine, ima svinjetine. Ima jarebice. Ima sve druže, jaretine, sve druže u pulu, nema šta. Sve na nju. Divna ekipa, Šoguni i Buca, dve ekipe na jednom mestu, koji su učestvovali na svim manifestacijama, nikad nisu dobili nagrade. Zato smo došli ovde da pokušamo. Vredi. Ali deluje kao autentična manifestacija, nije nekad ljuta komercijalna. Ovo. Kod Seljevi. Meni je okej što je na asfaltu. Evo Marka Žvaka. Evo ima i Marka Žvaka. Možda nam kažeš malo oko Celjevi i to, kako je mesto? Mesto je još dalje u komunizmu, malo mesto, kao i svako u Srbiji. Manifestacije se organizuju, sve domaće, sve lokalno i ono, kvalitet je bolji. Ovo je uglavnom divljač, ovo je divlja svinja, a ovo je srnetina. Ide, vidimo, ajde. Samo malo da ga ja, ono, da ga ovalim. Kako su ga napravili ovi iz Marka Žvake? No, super su ga napravili. Još može da, mislim, zato što je ova divlja svinja dosta onako jaka, može još da se, ali super je. Mislim, jede se gotovo, ali, još, ali može, nije još ono da se raspada. Divlja svinja se daje organizator festivala. Ima kotizacija, se osnovna plati, dobijete šator, dobijete drva, dobijete 2 kg divlje svinje i ostalo vi dokupljujete šta vam treba. A je se stavlja suva šljiva ili čokolada? Ne, ne. Džem? Čokolada se stavlja zbog boje, da bi pobedio na takmičenju. Kad odeš kod gore, ima to glavno takmičenje, gde se pobednik bira i oni gledaju boju, ukus, ne sme da bude previše slano, ne sme da se vidi beli, ovaj, crni luk. Znači mora da bude baš onako kašasti, to je to. Opravdali ste brend, nema šta. Nema na brukavu. Jel možeš da nam kažeš za tu krv i to? Dobar dan. Ona je prava Sofi. Ona je Sremica. Ona je Sremica, ali ovo piše zato što sam ja medicinska sestra, pa zbog toga. Ali piješ krv? Pijem. Ali lagano, kao... Polako, postepeno, kao vino. Ali imaš omiljenu krvnu grupu. B negativno. Odlično, evo, prčka se, guvar. Evo ga. Jelija, rukavice mora, a? Da, mora, obavi se, obavi se. I zaječarec. Samo mali, a? Da, mali količinama. Ali mali bolji od velike? Malo komovice, malo dunjovače i tako dalje, i tako dalje. Šta je eliksir? Firma.
će biti struje. Kako da ne. Struje je zakon. Gdje nema struje, tu i ne drma. Sad ga stavite. Nova tura, a? Nova tura. Otišlo sve, a? Otišlo je 2-3 ture. Koliko mu treba da se opali? Pa treba mu, boga mi, 3-4 sata. Do Miroslava bit će, a? Biće sigurno, a ima. 1, 2, 3, 4, 5. Ovo prosenci ili jagnje? Ovo je prase. No, to se ne računa. 6, 7, 8, 9 jaganjaca i 2 prasića. Svi su tu. Može, pomozi Bože. Dinar po dinar, pa bit će dobro. A šta traže? Pa traže samo Šumadiju. Znači, samo Šumadiju. Isključivo, malte ne, dvojku. Ali ima narod para? Ima. Ima, daju ljudi. Verovatno, dosadila korona i sve šta je nas desilo. Uglavnom, bit će. Sve to sastavni deo našeg života. Vratilo nam se leto. Jeste, super je. Dobro da je vreme ovako. Da. Tako sam mogu i u šorcu da dođem. E, ovo sam probao, ovo je super. Ovo se zove kao krastavac. Kivano. Kivano. Daj da uzmemo za stručnog. Jeste, prodajete kivano? Ne, družetić jeste. Koliko je komad? Taj zreli je 200 dinara. 200 dinara, daj šta radim posle s tim. To presečeš? Možete seme, znači možete i seme da uzmete pa do godine da posejete. Mi smo kupili 3 semenke na Zemunskoj pijaci za 3 dinara. Da, dobro, a šta onda? Presečeš ga na pola i da. Jedeš kašikom. Kašikom. Aha. Kao dinja. Da, moramo kao dinja. To stručni mora da jede. Kivano. Hvala mi. Dragice, to je to žuto, to je zrelo i može za seme. Dobro, dobro. I pametni ljudi, poslušaj, tu ima 1000 semena. I 10 prodaju za 3 eura preko interneta i uzme 500 eura za jednu biljku. A mi je to jedemo. Prema tome, dobili ste gene, dobili ste izvor semena za dalje umnožavanje. Praktično, pokričimo ti biznis. To je pričao profesor poljoprivrednog fakulteta u Zemunu. Ja sam to donao iz Pakistana. To je biljka iz porodice krastavaca. I onda gaji se između u zapadnoj Indiji i Pakistana. Ono tamo djelo da se one sudije. I u Africi gdje je toplo se gaji. Kod nas se povremeno gaji zato što traži visoku temperaturu za razvoj. Ljudi seju kad je običan krastavac. Krajem aprila ne može tada ona uspjeva. Mora da bude 15 stepeni Celzijusovi zemlji. Šte. Temperatura da bi ona mogla da nikne i da klija. Znači seje se kasno. Svi seju rano i to je jedna stvar. To je druga stvar. Prednost je vrlo, ima kompaktnu kenopi strukturu i pokrivo nema korova, ne može korova da raste, ona sve pokrije, ne može ništa ispadnje da raste. I treće, nema hemije, ništa. Znači, ja sam bavim zaštitom bilja, bolestima biljaka. Znači, ničim se ne prska, ovo ništa nije dobilo, osim samo zemljište, obično zemljište. Preko leta treba malo vode. Priprema se stručni za zimu malo ozbiljnije od nas. Vidiš kako šacuje. Kad sam vidio svadbu, pomislio sam da ima možda kavurme ili nešto tako. To bi mi onda leglo, a svadbu nešto... Kako ste ga ugustili, lepo. Realno, ne da nisu obrukali brend, nego svaka vam čast. Ja sam očekao početi koja je spala hiljade i hiljade gulaša. Fenomenal. Ja sam očekao od nje i ono, kao duduk sam, šta treba? Pola kašice orašića, pola kašice bosiljka. Ja sam sve pisao kao onako neandertalac. I onda sam vremenom, kako sam 8 godina kuvao, svake godine sam nešto dodavao,
Na primjer, skupljam pečurke, pa sam sušio vrganje, lisičarke, crnu trubu, jagnjeća sarmica. Ja, pa gde sad to? Jagnjetina. Ja. Pa ide uz gulaš. Pa ide, ide, mu su leba. Samo moč, samo moč. Čekaj, čekaj, ajde, ja to malo to. Ovako. To je moja majke specijalitet. Ona to pravi u plućnoj maramici. To bi trebalo da podelimo. To se pravi u plućnoj maramici od jagnjeta. Znamo jagnjeća sarmica, šta je? U plućnoj maramici od jagnjeta. Ja sam već probao guloš i mislim sad ne znam da... Čaviću da dava, ajde. Marka žvaka odlično, bre. Morate probati kajsiju domaću. Mnogo je ljuta. O, bre, bit će nam mnogo. Pa dobro. Kako će da vam jave da ste pobedili? Prošle godine sam se svađao sa žirijem i žiri je došao kod mene i rekao je moraš da predaš da pobediš. Ja sam rekao neću, ja kuvam za drugare, mene ne zanima to takmičenje i to sve. Znači, Sremci, Metalci, i Koceljevci. Inače, koceljevački egzibicionizam se može objasniti u pesmi koja ide Koceljevu sijalice krase, danju gore, a noću se gase. Marka Žvaga, ti li!